Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate emisiju Dijalog u produkciji portala Novi Standard. Danas sa nama Aleksandar Dikić, novinar, voditelj na Zrenjaninskoj televiziji, čovek koji se bavi politikom, iako naši gledaoci nisu navikli na takve goste, ali smo napravili jedan izuzetak zbog toga što smatramo da je ovo gost sa kojim se može razgovarati, od kog se može mnogo šta čuti, čak i kad se neko sa njim ne slaže. Čovek koji je član glavnog odbora Demokratske stranke, čovek koji sarađuje sa medijima različitih profila od TV Hrama, koji je medij u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve, do Danasa, koji negde, kao što znamo, drži drugo gledište, ili od Pečata do takođe Danasa, gde povremeno piše kolumne. Gospodine Dikiću, dobar dan. Ne zamerite na nešto dužem uvodu i hvala vam što ste prihvatili poziv u našu emisiju. Hvala vam na pozivu. Koliko je važan dijalog? Ajde da krenemo od tog nekog pitanja koje može zazvučati banalno gledaocima, ali mi zaista u našim medijima nemamo dijalog. Ajde da krenemo od toga kako nam izgledaju mediji, pa ćemo krenuti dalje sa pitanjima koja smo pripremili. Mediji izgledaju katastrofalno. Radim u medijima i znam, kako pisanim, tako i elektronskim. Mediji izgledaju katastrofalno, mediji izgledaju polarizovano i mediji su odraz društva u kojem živimo, dakle. Površnost, senzacionalizam, lenjost, više emocija nego pameti, slugeranstvo, poltronizam. To su neke reči koje odlikuju srpsko novinarstvo. Ne samo srpsko novinarstvo, nego više sfera našeg društva. Ali pošto su mediji, trebalo bi da budu četvrta grana vlasti, dakle neki korektiv vlasti, neki čuvar društvene jednakosti i bezbednosti, oni su u katastrofalnom stanju namerno dovedeni. Dakle, ova vlast sve korektive je uništila, diskreditovala, tako je i sa medijima. Bilo koje konfesije, bilo koje provenijencije, dakle, i na jednoj i na drugoj strani, čast izuzecima. Naravno, i na jednoj i na drugoj strani ima ljudi koji se ozbiljno bave tim poslom. I to možete da vidite po pitanjima, to možete da vidite po odnosu prema gostu, to možete da vidite prema odnosu prema svojoj emisiji, prema mediju za koji radite. Mogu da vam navedem i primere ako želite i jedne i druge strane, ali reč koja bi pravilno i najpreciznije opisala stanje u srpskim medijima je katastrofalno. Ko je za to najveći krivac? I da li će biti, pošto pretpostavljam da je odgovor da je li Aleksandar Vučić kao čovek koji je najmoćniji političar u Srbiji, najmoćnija figura, da li će biti moguće popraviti to stanje brzo kada on jednog dana siđe sa vlasti, a sići će kad tad? Naravno, po pravilu, za sve ono što se dešava u društvu, najviše je kriva vlast. Dakle, ona nije jedini krivac, ali je najveći krivac. Da li ćemo moći brzo da popravimo stvari posle Vučića, apsolutno ne. Kada padne Vučić, ne ako padne Vučić, nego kada padne Vučić, mi ćemo dobiti šansu da popravimo stvari. Dakle, stvari se neće popraviti same od sebe. To je jedan razlog zašto je petooktobarska revolucija izneverena revolucija, zato što je opet iz lenjosti i opet iz površnosti ljudi su mislili ako skinu Slobodana Miloševića da će svi njihovi problemi nestati. Ne. Vi dobijete šansu da rešite neke probleme i zaustavljate niz problema koji vas melje. Dakle, mi smo zaustavili 90. 5. oktobra 2000. godine i sve ovo, i čitav taj niz poraza koji nam se dešavaju i onda smo dobili šansu da uredimo naše društvo. Da li smo uspeli ili ne, neka svako da odgovor za sebe, ali smo dobili šansu. Tako će biti i posle Vučića. Društvo će, verujem, prestati da propada, ali će možda biti konzervirano u svojoj propasti. Dakle, mi ćemo dobiti opet neku šansu da popravimo to društvo. Da li ćemo opet uspeti ili ne, zavisi sada od moje generacije, ali više od generacija koja dolaze. Moja generacija je bila neka možda motorna snaga tog 5. oktobra ili generacija ispred mene, ali sada već, evo ja u nekim zrelim godinama, dakle, naša je odgovornost kada budemo dobili tu šansu, da li ćemo tu šansu iskoristiti ili ne. Ajde da malo se vratimo na ove, da pređemo malo na aktuelnije teme, pa ćemo onda da se vratimo na tu priču o 90. o 5. oktobru i eventualno
o nekim paralelama koje postoje sa tadašnjom i sadašnjom situacijom. Međutim, najaktuelnija trenutno je pitanje promene Ustava Srbije. Referendum je zakazan za 16. januar. Zbog čega opozicija bojkotuje referendum koji Evropska unija, na koju Evropska unija gleda blagonaklono, hajde da kažemo, mislimo na taj deo opozicije koji je bojkotovao parlament. Zbog čega oni bojkotuju referendum, a izlaze na izbore koji su 2 meseca kasnije, 2,5 meseca. Da. Kako je moguće da uslova nema da se održi fair referendum u sredinom januara, ima početkom aprila? Evo ovako, upravo sam juče razgovarao sa Zoranom Lutovcem i njegov stav je bio da na referendum ne treba izaći jer ga je raspisala nelegitimna skupština. Moj stav je bio, ako se vraćamo u institucionalni vid otpora i borbe protiv Aleksandra Vučića, i ako idemo na njegove izbore, onda na referendum treba izaći i glasati ne. Ne stoji stav da na izbore izlazite, a na referendum ne izlazite zbog nelegitimnosti skupštine. Ta skupština isto bira Republičku izbornu komisiju. Republička izborna komisija je vrhovno telo kada je izborni proces u pitanju. To znači, tom logikom je i Republička izborna komisija nelegitimna ako je verifikuje ova nelegitimna skupština. Dakle, veoma je bio odlučan potez opozicije hoće li bojkotovati izbore ili ne. Izašli su iz institucija, narod je to pozdravio. Bojkotovali smo izbore, narod je to pozdravio. Ako sada pravimo politički salto mortale, bez većih posledica, vratili smo se u institucionalni način borbe, odnosno najavili smo da idemo na izbore. Dakle, prošli smo bezbolno da nas narod ne kazni onim pitanjem zašto sada idete, a prošle godine niste. To smo nekako preživeli. Ali ako idete već u institucionalnu borbu, onda morate na svakom mestu, što bi Churchill rekao, i u vazduhu, i u vodi, i na kopnu, morate se boriti protiv svog neprijatelja. Dakle, referendum 16. januara je prilika, pokazna vežba za vas pred izbore da vidite gde ste i šta ste. Kako stojite kod naroda i još bolje, kako ona druga strana stoji kod naroda. Da li je to i dobar način da se proveri da li opozicija može da iskontroliše izbore zbog toga što oni pričaju o potencijalnoj izbornoj krađi već još sada? Još jedna prednost. Da. Još jedna prednost da se pokaže da li je Vučić spreman na novu izbornu krađu ili ne. Ako je spreman, onda vi i dalje imate onu zlatnu akciju da zbog krađe i ne izađete na izbore. I onda im možete da pozovete narod na ulici ako vidite da je pokrao referendum. Jako će teško biti i Vučiću da iskoristi sve svoje kapacitete da progura ovaj referendum na način na koji on želi. A on će sigurno želiti da pokaže svu svoju moć upravo na početku izborne godine. I u opoziciji je tu šansa da može pre svega da pokaže da je prisutna i da je legitimna, odnosno da od nje zavisi neki procenat glasova koji će izaći na taj referendum. I može da motiviše polarizovano društvo gde će ne na referendumu značiti ne Vučiću. Jer ja mislim, rekli smo da su mediji u katastrofalnom stanju, ja mislim da ljudi ni ne znaju zašto se glasa. Mislim da ne znaju da se to radi o setu pravosudnih zakona, da je to proces pravosudne reforme i da je to kao fol zbog priključivanja Evropskoj uniji. Znaju da se nešto dešava, da se ispituje narodna volja. I svako ispitivanje narodne volje počinje pitanjem jesi li za Vučića ili protiv Vučića. Ovaj referendum će takođe to proveravati. Ako zaokružite da, onda ste za Vučića. Ali ako zaokružite ne, time ste jasno pokazali da ste protiv Vučića. Time što ne izađete na referendum, ne znači da ste protiv Vučića. Možda jeste, možda niste. Ali ovo jasno pokazuje da jeste. I mene ohrabruje izjava koju je dao Zoran Lutovac, predsednik Demokratske stranke, kada je rekao da opozicija još uvek razmišlja da će ove nedelje odlučiti da li će bojkotovati referendum ili će pozvati narod da glasa protiv. Ja sam za ovu drugu soluciju. Nama bi to moglo da bude ono što su
naprednjaci uradili 2010. godine kada su pobedili u Zemunu i u Voždovcu. Dakle, to je pokazna vežba, to su bili lokalni izbori pred one sudbonosne izbore 2012. godine. Suvereno i ubedljivo su pobedili u te dve velike beogradske opštine i to je dalo polet naprednjacima i pokazalo im da mogu i u tim uslovima da pobede Tadića i da razlaste Demokratsku stranku. Rekli ste i u tim uslovima. Kakvi su bili uslovi tada za izbore? Da li su oni suštinski kardinalno razlikuju od današnjih uslova? Neuporedivo. Dakle, izborni uslovi su samo deo izbornog paketa koji definiše izborni ciklus. Dakle, ako govorimo o zakonskoj regulativi, to je jedan suvoparni set normi koji je zapisan na papiru i koji se ili ne sprovodi u realnosti. Međutim, društvena klima je ono što daje kvalitet izbornom ciklusu. Društvena klima 2012. i 2022. godine, ako već ulazimo u nju, su neuporedive. Neuporedive. Vi nemate medije koji stigmatizuju opoziciju, dehumanizuju opoziciju. Vi ste imali naklonjene medije Demokratskoj stranci i Borisu Tadiću. Da. Ja to ne sporim. Ali ne neke medije, nego gotovo sve medije sa izuzetkom Radija, Fokus i Pečata, i to je stvarno bila neka vrsta medijskog monopola. E sad neko ko favorizuje naprednjake, ćemo reći sad imate, ne znam, N1, Novu, Danas, Nedeljnike. To nije ovaj dobar argument. Zašto? Zato što su mediji u 2012. godini mogli biti naklonjeni Borisu Tadiću, ali njima sama njihova ideološka struktura ih je primoravala da zovu drugu stranu. Jeste, tu je malo medijska gimnastika ako vi pozovete dva gosta koji su za vlast i jedan protiv opozicije. Ali danas opoziciju ne možete da vidite na nacionalnoj frekvenciji, na Pinku, na Happy-u, na Prvoj i na B92. Možete da vidite neke odabrane koji će pljuvati opoziciju, znači neke restlove opozicije koji će pljuvati ostatak opozicije. Ali tada vi ste imali Aleksandra Vučića u Utisku nedelje, vi ste imali Tomislava Nikolića u najgledanijim emisijama, vi ste imali Vučića u zabavnim emisijama na Pinku. Ali su oni već danas godinama bili na 40%, jel ima to neke razlike? Bili su jedno 10 godina, su imali 40% kao radikali. Ali ja govorim o periodu od 2008. kada su se odvojili od Srpske radikalne stranke. Šta je bio Aleksandar Vučić? Nije imao mandat gradskog odbornika, nije imao mandat poslanika, bio je zamenik predsednika Srpske napredne stranke koja je krađom, znači oni su počeli krađom i završit će krađom. Oni su krađom mandata iz Srpske radikalne stranke ostali parlamentarna stranka. Inače, po svim pravilima, da Tomislav Nikolić nije izgubio one ostavke, po svim pravilima oni bi u septembru 2008. godine bili van parlamentarna stranka. Ko im je omogućio tu krivicu? Neko će reći snosi DSS, neko će reći snosi IDS, IDSS, šta god. Kako god bilo, to je sada istorija. Ali opet, mediji su bili, naravno, verovatno uz blagoslov vlasti, blagonakloni prema toj opoziciji. I kažem, društvena klima je bila drugačija. Ja sam tada živeo u Beogradu od 2010. do 2012. godine. Video i bio sam na jednoj tribini Srpske napredne stranke gde je bio Vladimir Đukanović. Otišao sam tamo kao ono iz novinarske znatiželje. Bila je puna mesna zajednica. Niko od tih ljudi nije im prećeno zašto prisustvuje toj tribini. Nije bilo nekih bezvratnih ćelavih ljudi koji će plašiti te ljude da ne dođu na tu tribinu i tako dalje i tako dalje. E, postoji sad još jedna teorija koja kaže da je Aleksandar Vučić tada imao neko prisustvo u medijima i naprednjaci zbog toga što je Boris Tadić, odnosno Miki Rakić kao njegov čovek, pravio Srpsku naprednu stranku želeći da pocepa radikale i naivno misleći da će onda on biti jači jer će njegova najveća opoziciona stranka da se podeli. Da li je to možda odgovor? Da li je Vučić bio u medijima zbog toga što je Tadiću odgovaralo da profiliše naprednjake naspram radikala? Ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Ja mislim da je to... Ali to onda nije nikakva demokratičnost? A nije demokratičnost, to je možda socijalni inženjering, ali opet ste imali i druge stranke koje ne učestvuju u tom socijalnom inženjeringu. Naprimjer, imali ste predstavnike Demokratske stranke Srbije, imali ste predstavnike i G17 koji je Tadić oterao 2011. godine, imali su prisustvo u medijima. Bilo je primetno da naprednjaci imaju mnogo veći medijski pristup od, na primjer, radikala, koji su u tom trenutku i dalje najjača opoziciona parlamentarna stranka. To je bio vidljiv
socijalni i medijski inženjering. Ali opet sa druge strane je neuporedivo sa današnjom situacijom. Dakle, pokažite mi jednu konferenciju za štampu Borisa Tadića gde sve televizije prenose tu konferenciju za štampu. I sada imate ovaj bezobrazlog gde od javnog servisa do lokalnih televizija, znači, prenosi se konferencija za štampu predsjednika, zbog čega. I to celokupno, ne ono headlines kao što se to radi na zapadu. A zašto on to radi? Pošto je on nedavno je rekao, ne prvi put, nekoliko puta je rekao, ja znam da ljudima iskačem iz frižidera, znam da nerviram ljude jer sam stalno na televiziji. Pa zašto je onda stalno na televiziji ako i sam kaže da je svesan da to iritira građane? Zato što ono što on priča i ono što narod živi je u koliziji. I on mora stalno taj halucinogen da baca kroz nacionalnu frekvenciju, da ubeđuje ljude, verujte meni, ne svojim očima. Da ubeđuje, da obećava. Jer diktatori okupiraju sva tri vremena. Prošlost, sadašnjost i budućnost. Vučić nam menja prošlost, menja nam sadašnjost i obećava nam neku bolju budućnost. Dakle, on je okupirao i prostor i vreme. I dok god ga okupira, on je siguran na vlasti. Kad god postoji neka pukotina, kao što je, na primjer, vakcinacija, kao što je, na primjer, Rio Tinto, kao što je, na primjer, incidenti na Kosovu, vidi se kako se ljulja njegova piramida moći. Jer je onda stvarnost toliko jasna da njegovi mediji to ne mogu da pokriju. Dakle, kada se ukolo teči ova naša svakodnevica, on je bezbedan. Međutim, kada udari u neku santu, da li je to Kosovo, da li je to ekonomska situacija, da li je to zdravstvena situacija, onda se taj brod toliko zaljulja da ili ispadnu neki sa palube, pa ih se on vrlo lako odrekne, ili putnici na tom brodu osete taj udar i kažu, hej, pa da li ovaj kapetan zna da vozi ovaj brod i kojim kursom mi idemo? A čim narod postavlja pitanja, to nije dobro. Narod ne sme da postavlja pitanja jer sve odgovore dobija od onog saveta mudraca na privatnim televizijama koji su inventar, znači od političkih analitičara do njegovih, jeli baš, političkih epigona. Da li se taj brod zaljuljao na nedavnim protestima koji su, pa najviše Beograd potresli, ali bogam i druge gradove u Srbiji, naročito Novi Sad. I da li Rio Tinto, da li je to tema koja ima potencijal da sruši Vučića, koje Petar Božović rekao da je Milov režim pao zbog litija, ovaj će zbog litijuma. Da li je to preterivanje ili ima možda neke istine o tome? To je udarac koji je uzdrmao Vučića. Vučić je mogao da bude u knockdownu, ali Rio Tinto nije udarac koji može da ga nokautira. To je jedan udarac koji može da ga poljulja, može da ga ozbiljno ošteti, ali ja sam to napisao još pre par godina, da se vlast u Srbiji trozubcem menja. A taj trozubac je socijalno poniženje, nacionalno poniženje i međunarodni sertifikat. Dakle, kada socijalne prilike postanu takve da Srbima više nikakve donacije, ni helikopter, džeparci ne mogu da ih izvuku iz bede, onda Srbi reaguju. Nacionalno poniženje, verovatno najčešće vezano za Kosovo, takođe postoji prag izdržljivosti gde Srbi mogu da trpe. I naravno, međunarodne instance se uvek pitaju da li se i kada menja vlast u Srbiji. Tako se vlast menjala, tako je došao Slobodan Milošević na vlast. Dakle, 80-ih se menjao čitav socijalistički blok od perestrojke i glasnosti u SSSR-u do promene i u Jugoslaviji. Ekonomska kriza 80-ih i plus, naravno, niko ne sme da vas bije na Kosovu. To je učvrstilo Slobodana Miloševića na vlasti. Šta ga je srušilo sa vlasti? Znači, potpuna dominacija Amerike u monopolarnom svetu, sankcije koje su iscrpile Jugoslaviju i ljudi koji su bežali glavom bez obzira iz ove zemlje jer nisu videli perspektivu i nacionalno poniženje, gubitak Kosova. Tadić takođe pao je, njega je ozbiljno su ga zaljuljali protesti na severu Kosova 2010-2011. godina, svetska ekonomska kriza koja je stotine hiljada ljudi odbacila na ulicu. I naravno, međunarodni faktor koji se saglasio da
Ako Tadić neće da bude kooperativan na pitanju Kosova, dovešćemo nekog drugog. Znači, kada se ta tri faktora objedine, onda se menja vlast u Srbiji. Šta od ta tri, ajde kažem, uslova danas postoji u Srbiji za smenu vlasti? Mogu samo dva. A to su socijalno poniženje. Jer ovo što Vučić radi sa takozvanom punom zaposlenošću. Puna zaposlenost je bila mantra komunista od 45. do 89. godine, koja nikada nije faktički ostvarena. Gde on kaže da ćemo mi morati da uvozimo radnu snagu koliko ima radnih mesta, nijedan naprednjak nije svoju ćerku i svog sina zaposlio u toj fabrici. I u toj fabrici možete da radite nekoliko godina. Jer radite za platu od 300 do 400 evra. I to ne radite, nego ste zaista u polurobskom stanju. Vi ste dodatak mašini. Vi ili stojite, ili vam ruke stalno rade, stradaju vam kolena, zglobovi. U katastrofalnom su stanju ti ljudi. I ljudi sa ulice dolaze u te fabrike, što je logično. Bolje da imam neki posao nego da nemam nikakav posao. Međutim, ambicije ljudi rastu vremenom. I ta njegova armija reindustrializacije Srbije je sve manja i manja. Ljudi su sve nezadovoljni. Čak i oni koji rade u njegovim fabrikama su sve nezadovoljni i nezadovoljni. Daću primer. U mom zapadnobačkom okrugu imate fabriku, zove se Magna, gde ljudi rade, plata im je od 400 do 500 evra. Ista fabrika u Češkoj, plata je duplo ili troduplo veća. Opet se otvara fabrika, dakle, u Aleksincu, ista fabrika, zato što u Aleksincu je mnogo niži standard, a ljudi iz Magne počinju da odlaze. Jer im nije dovoljna čak ni plata od 400-500 evra. Ljudima je potrebno mnogo više da bi pristojno živali. Dakle, postoji potencijal za socijalni bunt. Nacionalni bunt tek prestoji. Dakle, rešavanje pitanja Kosova nije uspelo. Nije ga rešio jak Vučić, neće ga rešiti ni slab Vučić. I on to zna. Dakle, ako ga nije rešio u periodu od 2014. do 2018. godine, kada je bio najjači, dakle, sigurno ga ni sada neće rešiti. Zato je on grozničljivo tragao za nekim rešenjem. Da li za zamrznuti konflikt, da li za razgraničenje, da li za zajednica srpskih opština. Neka vrsta privremenog rešenja, a privremeno rešenje možda liči čak i na Dejtonsku Bosnu, pa da traje 30 godina. On je grozničavo tražio da stavi potpis na neko rešenje koje će zadovoljiti i Srbe, i Albanci, i međunarodnu zajednicu. Da bi on u ostatku Srbije mogao da radi šta hoće. To mu se obilo o glavu i sada je on na ivici. Da li će pretrpeti potpuno poniženje, a to je da Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija, ili će ga konstantno roniti nestabilnost na Kosovu. Ima li treći uslov međunarodnog? A što se tiče međunarodnog, sve dok on poštuje geopolitičke determinante, a to je da je Crna Gora nezavisna i odvojena od srpskog sveta, da je Republika Srpska neodvojivi deo Bosne i Hercegovine i da je Kosovo nezavisno od Srbije, on je siguran na vlasti, odnosno u izvizure međunarodnog faktora. Dakle, imaće međunarodnu podršku. E sad, dotakli smo se protesta. Retke su političke dogme o kojima se mogu složiti vlast i opozicija. Jedna od njih je da su nevladine organizacije koje primaju sredstva iz inostranstva pa skoro pa sve te krave. Da se njima ne sme postaviti pitanje njihovih motiva. Da li se vi sa tim slažete? Da li su ti ljudi koji dobijaju novac iz inostranstva, konkretno ovaj kreni promeni pokret koji je organizovao proteste, se finansira iz inostranstva? Zna se, dobili su u jednom trenutku najmanje 20.000 dolara od fondacije Rockefeller. E sada, da li je to u redu? Da li je to civilno društvo koje ovde deluje kao korektiv vlasti? Ili oni koji finansiraju te nevladine organizacije imaju neke svoje motive? Da li je uopšte normalno da neko daje novac nekome, a da nema nikakvu korist od toga u današnjem svetu? Evo ovako, kad smo kod nevladinih organizacija, moramo da pravimo razliku između političkih nevladinih organizacija i onih drugih. Najveća nevladina organizacija u Srbiji je nevladina organizacija koja je čak preživjela i 5. oktobar, a to je Fudbalski savez Srbije. To je mafija koja nije nijedna vlast uspjela
ni komunistička, ni Miloševićeva, ni dosovska da očisti. A to je nevladina organizacija koja troši naše pare i dobija pare iz inostranstva i koja je, dakle, koja razjeda ovo društvo. Što se tiče političkih ili društveno aktivnih nevladinih organizacija koje su često na meti, od Fonda za ljudska prava ili kako je otvoreno društvo, humanitarno pravo, da ih ne nabrajamo sada, znaju ljudi koja su. One tako funkcionišu da moraju od nekoga da se finansiraju. Verovatno se, znači, finansiraju se projektima iz budžeta, finansiraju se projektima iz inostranstva. Dakle, mi njih cenimo po onome šta rade. Dakle, ljudi mogu da dobiju pare i da sprovedu projekat kako su zamislili bez ikakvog meandriranja u odnosu na nečije zahteve. Mogu da budu direktno instruirani da rade za novac i da brane interese onih koji ih finansiraju. Različite su i nevladine organizacije, različite su i ličnosti koji predvode te nevladine organizacije. Ja samo ne želim da se vratimo na narativ iz 90-ih gde svako ko prima novac iz inostranstva je strani plaćeni. Nije svako, ali oni jesu, de facto jesu. Mislim, onda je cela država... Da. Onda je cela država strani plaćenik. Svih 7 miliona građana Srbije, mi smo strani plaćenici jer mi trošimo više nego što zarađujemo. I taj minus nam nadoknađuju međunarodne finansijske institucije. Da li Svetska banka ili Međunarodni fond. Dakle, mi smo strani plaćenici jer nas finansiraju, trošimo više nego što zarađujemo, rupu imamo u budžetu, negde moramo da dobijemo pare. E sada, jesmo, strani smo plaćenici, ali da li smo domaći izdajnici, to je sad druga tema. Zavisi od dela. Jeste, ali evo, naravno da nije svako ko dobija bilo kakav novac iz inostranstva za neki projekat podređen interesima svojih finansijera. Ali sami ste rekli da neko od njih jeste. Ako već neko od njih jeste, da li bi morala da postoji neka vrsta kontrole rada tih organizacija? Hajde da ne kažemo one etikete kakve imaju u Sjedinjenim Američkim Državama, oni imaju etiketu strani agent. I taj zakon je primenjen poslednji put 2020. godine. Zašto Amerika radi nešto što ne valja? Zašto? Da li bi Srbija, ja znam da to Srbija ne može da uradi iz političkih razloga, prosto ne može, sručit će se na glavu ceo zapad. Ali da li treba uopšte razmišljati u tom pravcu ili treba te nevladine organizacije tretirati kao a priori dobronamerne aktere? A treba videti koje je sve društvene probleme Srbija kao društvo rešila, koje ne. Dakle, u Americi vi imate vladu koja izdvaja značajna sredstva za finansiranje nevladinog sektora i njima nisu možda potrebne donacije sa strane. U Srbiji nije takav slučaj. U Srbiji vlada sa onim svojim budžetom ne može da reši neke svoje probleme. A jeste li malo kontradiktorni kad kažete da u Americi vlada finansira nevladin sektor? Onda to nije nevladin sektor. A dobro, jeste, postoji, kažem, znači, ona daje pare, ali ne kontroliše. Ako je to ikako moguće. Dakle, trebalo bi i ovde tako da funkcioniše, da vlada, i kad govorimo o medijima, bi to trebalo u idealnim uslovima da tako funkcioniše. Da postoji neka suma novca koja se izdvaja za medije, za javni servis, na primer, a da vlada ne može da ga kontroliše. Mogu da ga kontrolišu, na primjer, gledaoci. To bi bilo idealno u društvu. Tako i u nevladinim organizacijama. Dakle, država treba da izdvoji sumu novca za finansiranje nevladinih organizacija, ali da ih ne kontroliše, jer onda nisu nevladine, onda su servis vlade. To bi bila neka idealna solucija. Evo vam Fudbalski savez Srbije. Pa ko kontroliše kako idu pare, a koliko para građana Srbije troše Partizan i Zvezda? Ja se slažem sa svim što govorite o Fudbalskom savezu Srbije, ali oni se ne bave politikom. Pričamo o nevladnim indirektno se bave. Pa dobro, ali pričamo o nevladnim organizacijama koje se direktno bave politikom, organizovanjem protesta, pritiskom na pravosudni sistem. Okej, imaju uticaj, imaju političkog uticaja, imaju političkog uticaja i to je jedna vrsta možda instrumenta međunarodnog faktora, ali gledajući istraživanja, gledajući statistiku, mislim da se to radi o zanemarljivim procentima kada se izađe na izbore. Jer ta agenda koju oni propagiraju ne uspeva u Srbiji, odnosno ne uspeva. Više su oni možda neka grupa pritiska na vlast nego što utiču na biračko telo. Jer vi kad vidite kako se vlast odnosi prema nekim nevladinim organizacijama, neke zaista jesu svete krave. Zašto to neka vlast odgovori? Ja nisam
Što bi predsjednik Milanović rekao, ja preispitujem Bibliju, a kamoli ne vladine organizacije. Za mene nema svetih krava ni u Bibliji, a kamoli na političkoj sceni. Dakle, svako neko odgovara za svoje postupke. Ajde, rekli smo, vratit ćemo se na paralele i razlike između Miloševića i Vučića, između tadašnje i sadašnje situacije. Mm-hmm. Ja, možete ukratko, vi volite da povlačite te istorijske analogije u vašim tekstovima, što je meni lično dosta zanimljivo. Da. Milošević je Vučić. Da. Milošević je verovao u nešto... I generalno situacije političke. Milošević je verovao u nešto, Vučić ne verio ni u šta. Milošević je imao neka svoje uverenja, Milošević je produkt neke ideologije. Milošević je branio vlast braneći svoje ideje. Vučić brani svoju vlast bez ikakvih ideja. Znači, imate Mila Đukanovića kao primer, koji je branio vlast sa različitih ideoloških pozicija. Bio je komunista, bio je Jugosloven, bio je za Miloševića, onda je bio... Srbin i Crnogorac. Srbin i Crnogorac, bio je prijatelj Amfilohija, pa su ga slikali po crkvama da bi postao suverenista, Crnogorac, pro-NATO političar i tako dalje, i tako dalje. Sve, da ne govorimo blisko sa Rusijom, sa ruskim tajkunima, sa ruskim kapitalom, dakle sve samo da bi opstao na vlasti. Milošević je mogao mirne duše da proda Srbe u Krajini, da proda Srbe u Republici Srpskoj, mogao je proda Srbe na Kosovu, mogao je da pravi dilove, da dilove samo da vlada. On ipak verovao u nešto. Ja sam protiv Miloševića bio od 1991. godine, od 9. marta i pre toga. I ostao sam njegov protivnik dok nije umro, znači 2006. kada. Ali opet, on je verovao u nešto. I on u jednom presretnutom razgovoru i Mladiću kaže, generalu Mladiću kaže, kad govore o Karadžiću, ja sam rekao onim džukcima, vi ćete propasti zato što ne verujete ni u šta. Zato što te ste na jednoj strani, te ste na drugoj strani, hteo je sebe malo da izdigne, ja vodim državničku politiku, ja gledam šire. Širu ideju. I zaista, u šta god je verovao, on je to branio i to je životom pokazivao. Vučić ne veruje ni u šta. Vučić ne veruje ni u šta, veruje samo u svoju vlast. On možda ima neku mesijansku, patološku ideju da Srbija može da bude iznad istoka i zapada, da može da bude, da se gradi, da dostigne, ne znam, 900 evra prosječne plate i tako dalje, ali to nije ideologija, to nisu ideje. To su brojke. To su brojke, to nije život. Da, on je čovjek bez ideologije, ali on potpuno, kao da nema problem s tim, kao da se hvali potpuno, time, tako deluje. On, koji god problem vi stavite pred njega, on će vam govoriti o novcu. Dakle, kad govorite o zdravstvu, on vam govori o novcu. Čovjek ne zna da lekari ne idu iz zemlje samo zato što su loše plaćeni, nego zato što je sistem u katastrofalnom stanju. On ne razume da može da baci milijardu evra u zdravstveni sistem. Da to neće poboljšati taj sistem. Evo sad je na poslednjoj konferenciji za štampu govorio o ekologiji. I rekao je da je u periodu od 2017. do 2022. izdvojeno, ne znam, pola milijarde evra. Ja ne sumnjam da jeste. Ali posljedice su katastrofalne. I to je ključni dokaz da njegov sistem ne funkcioniše. Može on da sipa, njegov motor je u katastrofalnom stanju i on može da sipa galone benzina. Taj motor će potrošiti uzalud taj benzin i kola se neće mrdnuti jedan metar. Dakle, ali će vam on govoriti samo o novcu. Zbog čega? Verovatno zato što ga novac jedino interesuje. I verovatno je u takvom nekom i etičkom i možda vrednostnom sistemu gde novac znači uspeh, uspeh znači pobedu, pobeda znači upisat ću se u srpsku istoriju kao jedan od najvećih lidera srpskog naroda. Ja verujem da je to u njegovoj glavi. Kod Miloševića je bilo drugo. Evo, meni, znači, đavo je u detaljima. Evo, pogledajte poslednji govor Slobodana Miloševića u Areni. Mislim da je bio decembar mesec ili je to govor iz avgusta meseca 2000. godine. On u tom govoru, čak i kada govori o ljudima, kaže čoveka je stvorio Bog,
Pa se onda, verovatno, to ne odgovara njegovoj ideološkoj konfesiji, jer je on komunista, socijalista, ili priroda. Kaže, Bog ili priroda. Dakle, on jako je pazio da ideološki bude ispravan čak i u svom govoru. Vučić, mislim da ne bi imao problem da sutra citira i Loka, i Hobsa, i Webera, i oca Pajsija, i bilo koga, jer on, kažem, ne veruje ni u šta osim u svoju vlast. Da li je 5. oktobar opravdao očekivanja građana, i ako pođemo od toga da većina ljudi ipak misli da nije, da li onda možda opozicija malo potcenjuje onaj deo javnosti koji ne želi da gleda reprizu događaja kad se opozicija ujedinjuje protiv jednog čoveka i onda ta opozicija pobedi i onda oni ne dobiju ono što su očekivali? Mogu samo još da se dopunim. Izvolite. Da dopunim odgovor na prethodno pitanje. Milošević je bio ozbiljan međunarodni igrač u regionalnim okvirima. Milošević je mogao da napravi ozbiljnu štetu zapadnim, aj možemo da kažemo, istočnim interesima. Milošević imao mnogo veću moć i mnogo ozbiljnije državne resurse nego što ih ima Vučić. I Milošević je u jednom trenutku, možda od 90. ili od 89. od 93. godine, bio pravi srpski vožd. Dakle, on je bio lider srpskog sveta. Neprikosnoven. Dakle, vi ste imali na Kosovu ljude, ja znam, znači vi ste imali na Kosovu ljude koji su bili spremni da poginu za njega. Bukvalno. Ne ovi što čekaju zastavicama Vučića tamo u Severnoj Mitrovici koji ljube njegovu sliku. Ne. Ovi su bukvalno ljudi bili spremni, dolazili su naoružani pištoljima u Niš i u Beograd da pucaju na nas. Bukvalno su, za Vučića niko neće sutra poginuti. Da. Željko Mitrović je bio valjda naoružan ovde ispred Moskve, na Terazijama zapravo, na protestima. U Republici Srpskoj Krajini neprikosnoveni lider u tom periodu. Kasnije je došlo do sukoba Babić, Martić i tako dalje. U Republici Srpskoj takođe. U Crnoj Gori takođe. Ima vic kada jedan putnik vidi Momu i Mila u avionu i vide da pišu nešto i on ih pita gde idete, pa kaže idemo kod Miloševića, a ovaj ih pita pa je li Milošević danas predaje ili ispituje, pošto vide da se spremaju. Dakle, Milošević je bio ozbiljan međunarodni igrač, ozbiljnu podršku, to je jedini Srbin koji je dobio preko 3 miliona glasova na izborima, da li je ukrao ili ne, mislim da nije tada prvi put. A Vučić je zaista farsična, istorijska kreatura koja je tu, zahvaljujući spletu istorijskih okolnosti i svoje patološke želje da dođe na tron Srbije. Kako da sprečimo da nam se ponovi post-petooktobarska greška, jer se konstrukcija neka opet pravi oko ujedinjavanja opozicije? Teško pitanje. Teško pitanje poznajući strukturu političara koji čine današnju opoziciju, bit će još teže nego 2000. godine. I nemam precizan odgovor na to pitanje. Voleo bih samo da ih strah od ponavljanja greške održi zajedno što duže. Jer je DOS u svom izvornom obliku trajao, koliko kada su došli na vlast i na republičkom nivou u januaru 2000. godine, već su se na leto posvađali. Da, da. Znači, ni... Ali ovde su manje ideološke razlike, jel se slažete? Jesu. Sada, kad je Boško Obradović... Jesu, ali su sujete veće. Aha. Znate, što su manji igrači, to je sujeta veća. Narciza malih razlika. Tako je. Tako je. A i narciza malih kapaciteta. Dakle, kad vi vidite tu generaciju političara iz 90-ih, to su bili i ljudske intelektualne gromade u odnosu na ove danas. Tako da, a obično mediokriteti i ljudi koje istorijske okolnosti izbace na površinu, njih izjeda sujeta. Dozvolite mi ovde malu digresiju da napravimo. Pričali smo sa nekim gostima pre vas. Kako smo spali na ovakvu političku scenu danas, ako smo recimo, hajde 2000-te imali Đinđića koji je doktor nauka, Koštunicu koji je doktor nauka, profesor, i Šešelja koji je doktor nauka, profesor, svi vode partije koje imaju
određenu podršku u društvu. Svi su intelektualci, koliko god bili različiti profesori. Danas smo spali na to da maltene retkost je političar sa doktoratom, a da nije kupljen. Ja, Miloš Jovanović. A eto, da. A on je jedan od retkih koji nam je bio, mislim, zapravo jedini osim vas, koji se bavi politikom. Eto, pa propast biološke supstance. Znači, kao narod propadamo iz godine u godinu, iz decenije u deceniju, tako da politička scena je samo ogledalo naše stvarnosti. Nema kog narod da izbaci na površinu. Ima kvalitetnih ljudi. Mi smo uvek bili narod fenomenalnih pojedinaca, ali ovi ljudi su bili i organizatori. Zoran Đinđić jeste bio doktor nauka, ali on je bio fenomenalan organizator. Šešelj jeste doktor nauka. A pogledajte šta je on napravio od Srpske radikalne stranke do 2000, čak i iz Haga do 2008. godine. To je bila najorganizovanija politička partija, ja mislim, u srpskoj istoriji. Šta god ja mislio o njima. Da, da. Pogledajte samo saopštavanje izbornih rezultata. Niko nije gledao CESID ili RIK. Svi su gledali šta će radikali da kažu. Dakle, to su bile osobe koje su bile multidimenzionalne, multipotentne. Danas vi imate mediokritete na političkoj sceni zato što je i lestvica spuštena, zato što i kao narod smo vrednostno propali. Da li su kriterijumi javnosti spušteni i zbog čega? Pa jesu, spušteni su zato što jednostavno to i vlastima odgovara. Dakle, da ono kvalitetno ode van zemlje, da se ljudima koji su pokorni i poslušni lakše vlada. Vi vidite kakva je naša emigracija, pogledajte strukturu tih ljudi i sve će vam biti jasno. A pogledajte ko je... Pa pogledajte samo u medijima, ko se bavi ovim medijima. Evo kažem detalji, znači, istina je često u detaljima. Ja se sećam pre... Kad je to bilo? Pre par nedelja. Konferencija za štampu opozicije ispred predsedništva. Govorila je, ja mislim, Marinika Tepić i govori Ivan Žičević, potpredsednik Demokratske stranke, koji je profesor, znači doktor nauka, koji se bavi geologijom i tako dalje. Mi smo ga namerno i poslali tamo. I čovjek govori 20 minuta. I novinarka mu postavlja jedno 5 pitanja, onako brzo, bezobrazno, prekida ga. I kad ovaj čovjek, onako ex katedre, akademski, odgovara, ona ga na kraju pita, a vaše ime i prezime je... Evo, pogledajte, ima snimak. Dakle, žena je došla na konferenciju za štampu, ne zna ni koga intervjuiše. Ne mogu grešiti dušu, ne znam koji je mediji, ali neki mediji sa naše strane, uslovno sa naše strane. Onda vam je jasno, dakle, kako je ona došla na poziciju da drži taj mikrofon, kako je došla u poziciju, dakle, hrabrosti da pita. Znate šta znači sastaviti novinarsko pitanje? Da, da. To je ipak treba neki intelektualni napor. da na kraju ne zna nikoga zapravo pita. E, to vam je sve što treba da znate. To znači da u svim sferama društva, ne samo u politici, došlo do obaranja kriterijuma. U svim. Propast jednog društva zapravo je, se karakteriše time da propada u svim segmentima. Ima li opozicija šansu da sruši Vučića na izborima u aprilu i ako pođemo od toga da je teško da će se to dogoditi, šta bi bio zadovoljavajući rezultat za opoziciju, šta bi njega uzdrmalo? Onako, šta bi ga natrlo se zabrine? Ja bih bio zadovoljan sledećim ishodom. Da idemo na nivo koji njega najviše interesuje. A to su predsednički izbori. Naravno, on želi da postane predsednik Srbije koji je u oba mandata, na oba izbora, taj mandat je dobio u prvom krugu. To je jedino Milošević pošlo za rukom. 90. i 92. U ovom nije imao nekog kandidata, bili su Vuk i Šešelj u zatvoru, ovamo je Milan Panić, ja mislim, bio kandidat. Ova puta je glatko dobio u prvom krugu. Ja bih bio zadovoljan da opozicioni kandidat uđe u drugi krug. Time bih bio zadovoljan. Ne verujem u Đilasovu projekciju da je moguća takva sinergija glasova da Vučić izgubi u drugom krugu.
parlamentarni izbori, bio bih zadovoljan trećinom poslaničkih mandata. Dakle, da opozicija uzme između 80 i 100 poslaničkih mandata. I voleo bih da opozicija uzme Beograd. Ali hajde sada, u redu, to su neke, hajde, koliko toliko realnije želje, ali hajde da pričamo o tome kako onda dograditi taj uspeh. Šta dalje raditi? Šta će opozicija sa trećinom? To je opet samo trećina. Ako on, recimo, ima polovinu, to su opet godine u pitanju dok se to izjednači. Jeste. To onda, ako uzmemo Beograd i ako uzmemo 100 mandata ili 80, to je jedan talas koji ljudima govori da je on, da je kraj blizu, da je on načet. To će biti Milova 2016-2017. godina. Tražit će se neki incident u društvu, kažem, socijalni ili nacionalni, gde će moći da dođe do resetovanja društva. Do vanrednih parlamentarnih izbora, možda već 2023. četvrte, ili do opštih izbora te godine. Dakle, to bi bio šamar Vučiću. Vučićeva projekcija ovih izbora jeste tesna pobeda njegova u Beogradu, apsolutna dominacija sa dvotrećinskom pobedom u parlamentu i pobeda u prvom krugu. To je onda laku noć opozicija. Znači, to obavezuje opoziciju da svi predsednici, ali bukvalno svi predsednici opozicijnih stranaka podnesu ostavku. Od Đilasa, Lutovca, Boška Obradovića, Miloša Jovanovića, U kom slučaju moraju da podnesu ostavke? Vučić pobeđuje u prvom krugu, SNS ima dve trećine u parlamentu i Vučić pobeđuje u Beogradu. Ali oni će, mislim, ajde, realno je zaočekivati će reći da su izbori pokradeni. E sada, postavlja se pitanje da li... Što ste izlazili na njih? Pa upravo tako. Jer su bojkotovali prošle izbore i sad su se valjda stvorili uslovi. Što ste izlazili na njih? Ako ne možete da odbranite izbore na izbornom mestu, a izbori se ne kradu na izbornom mestu, izbori se projektuju pre izbornog dana. Ja sam pisao i govorio, neophodno je promeniti društvenu klimu 6 do 9 meseci pre izbora. Dakle, u idealnim uslovima, ono što sam govorio u jednoj drugoj emisiji, u idealnim uslovima, unormaliti RTS i opoziciji dati B92. Neka se iživljavaju na Pinku i na Happy-u. Prvu bih, u idealnim, kažem, uslovima, dao ovom desnom polu. Dakle, vratite nam B92, unormalite RTS, slobodno vam bilo na Pinku i na Happy-u. To ga imate u Americi. Dakle, Fox gura svoju priču, CBS i NBC gura drugu CNN, priču, takođe CNN na toj strani. Znači, Amerika se raspolutila. Ali svako ima neku svoju viziju, svako ima neku svoju... Ventil medijski, da. Tako, ventil medijski. Ovo je neizdrživo. Dakle, ako bismo imali takvu medijsku postavku, 6 do 9 meseci, onda bi narod uz pomoć daljinskog upravljača gledao vašu istinu, našu istinu, pa bi došao do nekog zaključka. Ovako, sa zarobljenim medijima, vi možete samo... kao 90. ili u 19. veku, od vrata do vrata, od ulice do ulice, da ubeđujete narod da to što čuje na nacionalnoj frekvenciji, da to nije istina. Ali to je zaludan posao. Dakle, mislite da bi jedna televizija sa nacionalnom frekvencijom, ili dve, ajde ako računamo i ovo što ste dodelili desnoj strani, da bi dosta popravile sliku i da bi onda, nakon određenog vremenskog perioda, se stvorili uslovi da ti izbori zaista budu pošteni. Međutim... Evo ja zamišljam sebe kao urednika B92. Skromno. I zamislite, ne plediram na tu funkciju, nego sad zamišljam. Jer znam šta su oni radili, kako su oni preuzimali prvu i B92. Na prvoj je odmah počeo trailer film o Vuku Jeremiću i o međunarodnom kriminalu. E zamislite sada nacionalnu frekvenciju i televiziju B92 sa najavom Jovanjica. Nedelja 9 sati, cele nedelje, svakog dana na sat vremena ide trailer Jovanjica, Kuluvija, Andrej Vučić i tako dalje i tako dalje. Sledeće, Milojko Pantić, veza Vlahovića i Danila Vučića. Nema veze što nemamo nekih podataka, nekih konkretnih dokaza, nema ga ni Pink.
ali pumpamo sa druge strane. Pa zar nisu to Pinkove metode onda? Jesu. Pa dobro, ali zar je to rešenje da popravljamo društvo? Naravno da nije. Ali ja govorim o besmislu takvog načina. Naravno da mi ne bismo tako, kažem mi, naravno da se ne bi tako radilo. Ali nešto slično da. Nešto slično zaista da. Sve ovo što se protura kroz medije i sa jedne i sa druge strane. Evo, na primjer, zamislite emisiju o kojoj bi se raspravilo ko je u komisiji koja obezbeđuje poslove Rio Tintu. Da li je tu sekretar predsjedništva, da li je tu Zorana Mihajlović, koliko su novaca primili za to lobiranje i tako dalje. Hajmo o nekim drugim stvarima, hajmo o Sava Mali, hajmo, hoćete da skupimo lekare koji će pričati o helikopterskom transportu kada je poginula beba i čitava posada, koliko je to, ja se bavim time, koliko je to unazadilo urgentnu medicinu u Srbiji, jer je postojao plan. Mađarska je to uradila za nekoliko godina. Postoje plan do 2021. godine da čitava Srbija bude pokrivena helikopterskim transportom za hitne pacijente. Da postoje centri sa heliodromom, da možete da, na primjer, iz Subotice, iz Renjanina, da helikopterom prebacite pacijenta do Novog Sada. To je, mi smo sada, već 2022. godine, o tome nema pomena. Tako neke teme koje su ljudima prijemčive na način koji je novinarski, znači činjenično, realno i slobodno. Bez obzira kakve će to posljedice ostaviti po vlast. Što još više, neka ostavi što gore posljedice na vlast, jer to je cilj novinarstva da bude korektir vlasti. Nego će vam reći da kakvu god postavku imate po pitanju socijalnih uslova, priče o kriminalu, o korupciji, o svemu, da opet se u Srbiji nekako, valjda zbog našeg nacionalnog usuda, najviše odlučuje to nacionalno pitanje i opet će vam neko reći da osoba poput Marinike Tepić ne može da sruši Vučića jer nema patriotski pedigre. Jel se vi slažete s tim? Jer Miloševića je rušio Koštunica, koji je bio profilisan kao patriota. Opozicija na ove izbore izlazi sa nosiocem liste Marinikom Tepić, koja je imala neke poteze koji se ne dopadaju u patriotskom delu javnosti. Jel mislite da je to greška? S jedne strane, s druge strane, možda će predsjednički kandidat opozicije biti neko koji ima patriotski pedigre. Koliko se ja sećam, ali nemojte me držati za reč, 5. oktobra, odnosno 24. septembra 2000. godine, mislim da je i Zoran Đinđić bio prvi na listi za savezne izbore. Ili je to bio decembar 2000. godine. Listu jeste vodio Vojislav Koštunica, ali ovi političari su bili na listama. Marinika Tepić, to ljudi moraju da znaju, Marinika Tepić nije Vučićev protiv kandidat. Da jeste, bila bi predsjednički kandidat. Marinika Tepić više nema narativ koji je imala u LSV-u ili u Novoj stranci. Znači, ona je nosilac liste. Iza nje stoje neki ljudi koji će biti narodni poslanici, koji će imati svoj mandat, šta će raditi s tim mandatom, zavisi od njihove časti i od njihove projekcije svoje političke karijere. Videćemo ko će biti predsjednički kandidat. Ja toj nacionalnoj Srbiji, pod znacima navoda, imam samo jedno da poručim. Zar niste umorni od tih nacionalnih lidera? Dakle, jeste. Koštunica je oborio Miloševića. A ko se pita u Srbiji posle tih izbora? Koštunica ili Đinđić? Pa Đinđić. Imali ste Tomislava Nikolića kao nacionalnog lidera. Ko se pitao posle tih izbora? Nikolić ili Vučić? Pa u redu. To i jeste način da se... Zar vam nije jednostavnije? Ne. Zar nije jednostavnije da izaberemo građansku opciju? Mislite da će se onda pitati ovaj nacionalni? Ne. Koji će biti pošten prema nacionalnim pitanjima? Pa u redu, ali... U redu. Dovoljno da bude pošten, ali jel vi vidite Željko Pantić, što bi rekao mudri Željko Pantić, kad na vlast dođe partizanovac, on je gori prema partizanu nego kad zvezdaš dođe. Jer ga obavezuje većinsko zvezdaško biračko telo da ne sme da protežira partizan. E tako ja mislim da kad bismo izabrali nekog građanskog lidera, da bi njega obavezalo većinsko nacionalno telo da ne sme da dira u neke teme koje su konsenzualne. A što bi rekao mudri, još mudri Milo Lompar,
nema izdaje bez nacionalista. Dakle, vi želite opet nekog nacionalistu koji će doći u takvu situaciju da kada mu i poverite mandat, ili će sam izdati, ili će prepustiti Srbiju nekom drugom koji će raditi kontra izborne volje naroda. Ali imali smo takve ljude na vlasti. Boris Tadić, je li on po vama jedan od takvih ljudi? Njega niko nije optužio da je nešto lično ukrao. Rekli ste pošten. On lično, koliko znam, nikad nije bilo ni u medijima da je on nešto lično ukrao. I on je ta građanska Srbija, a nije previše zadirao u nacionalna pitanja, u smislu nije smeo Kosovo da izdaje i tako da. Pa jeste, ali narod opet je reagovao tako kako je reagovao 2012. zbog njegovog izvinjavanja svima u regionu, zbog uništavanja vojske čuvenog i tako dalje. Sad, koliko je to sada... Boris Tadić nije pao zbog izvinjavanja, Boris Tadić nije pao između zbog... Između ostalog. Dobro, imao je on, može mu se zameriti, ja mu to ne zameram, naprimer, verujem da drugi deo Srbije mu zamera, ali Boris Tadić je došao na vlast sa pričom i Evropa i Kosovo. Boris Tadić je došao na vlast jasno profilišući sebe kao budućeg evropskog, znači, lidera Evropske Srbije. Niste imali dvojbe da će on Srbiju voditi ka Evropskoj uniji. To je bilo pošteno. Boris Tadić je dobio mandat bez podrške Vojislava Koštunice. Taj mandat nije dobio 2004. godine bez Koštunice. Koštunica ga je podržao. 2008. godine podržao ga je samo Mlađan Dinkić. I to je bio trenutak kada je Srbija rekla da, mi hoćemo u Evropu. 2,5 miliona glasača je glasalo za Borisa Tadića. Zašto je on pao? Mnogo je faktora. Ali da se on držao svoje reči, evo, da se on pokazuje upravo njegova politika prema Kosovu. Znači, on nije pristao na ono na što je Vučić pristao. Pa jeste, ali tada je žaba bila mnogo manje skuvana. Da li bi on danas otišao dalje, mi to ne možemo da znamo. Jer... Što niste izabrali Vojislava Koštunicu 2012. Ako mene pitate, lično sam glasao za njega. Eto, pa, igrom slučaja. Eto. Ali bih voleo da je Koštunica došao 2012. godine. Pa dobro, ali to je sad... A ne Tomislav Nikolić. Zato što sam znao tada, a nisam mnogo nešto vidovit, ali sam znao šta znači kombinacija Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Želite da kaznite Tadića na nacionalnom pitanju, glasite za Vojislava Koštunicu. Bio je na tim izborima, kandidovao se, zar ne? Pa što ga niste izglasali? Pa da, ali ako govorimo o građanima, njima treba neko sa... makar minimum harizme da ih privuče, Koštunica im je delovao kao neki lik iz prošlih vremena koji priča o pravnom legalizmu. O prosečnom građaninu to tako deluje. Mi kao novinari možda pratimo više politiku. Ali hoćete da mi kažete da Tomislav Nikolić ima jaču harizmu od Vojislava Koštunice? Ne, on ima neke druge faktore. On ima jaku stranku. Radikali su, recimo, to malo ljudi zna, radikali su jedina stranka, ako su ih nazivali liderskom strankom zbog Vojislava Šešelja, jedina stranka koja je uzimala više glasova na parlamentarnim nego na predsjedničkim izborima, iako na predsjedničkim se kandiduje direktno lider stranke. Slažem se. Pa, zbog te stranačke mašinerije možda izgura Tomislav Nikolić. Tako je. Tako je. Ali opet, i DSS je nekada bila veoma jaka stranka. Zašto? Srednje jaka, da kažem. Srednje jaka, nikad jača od radikala, ali opet značajan faktor u srpskom društvu sa velikim koalicijalnim kapacitetom. Pravila je koaliciju i sa demokratskom strankom i koketirala sa radikalima. Dakle, meni je Koštunica idealan lider te patriotske Srbije. Znači, i ja mislim, ne mislim samo ja, i Cvete Milivojević to misli i brojni drugi analitičari, da je onaj period kohabitacije bio zlatno doba srpske demokratije. Kada je Koštunica bio premijer, a Boris Tadić bio predsednik. Društvena klima bila kud i kamo bolja i pozitivnija nego ova danas. Kažem, evo, nađite mi nekog ko će motivisati tu nacionalnu stranu i koji će biti dovoljno jak da održi svoju reč kada bude došao na vlast. Da li bi kandidat poput Vladete Jankovića mogao da naškodi Vučiću s obzirom da je on nekako prihvatljiv i to je nacionalno i to je građanskoj Srbiji, pošto smo mi uvek podeljeni na dve Srbije? Izgleda. Mogao bi da odvuče značajan deo glasova i nadam se da ako to uradi, da i otera Vučića u drugi krug, da će onda učestvovati u sinergiji glasova protiv Vučića u drugom krugu. Jer ja ne znam kako će glasati
glasači drugih kandidata ako dođe do drugog kruga. Ako Vučić uzme, na primjer, 45%, ja ne verujem da će njemu biti mnogo veliki problem da nadomesti tih 5% i pobedi u drugom krugu. To je za njega već šamar da uđe u drugi krug. Da. Ali ja ne želim, jer meni nije cilj da on uđe u drugi krug, ja želim da on izgubi u drugom krugu, ako da. Već ne može u prvom. Ja želim da on izgubi. A dobro, to je korak po korak, da. Korak po korak. Zato kažem, dakle, bila je neizvesna trka i u Crnoj Gori kada je Lekić bio kandidat, pa smo evo došli u ovu situaciju u kojoj smo došli. Vidjet ćemo, Srbija je još izuzetno nepredvidivo društvo. Mnogi kažu da je Vučić spojio u sebi, sad ovi njegovi politički protivnici kažu, najgore iz radikala i najgore od demokrata. Mm-hmm. Ako poredimo sad ta četiri lidera koja su vodila Srbiju tom, odnosno, ajde, Miloševića, Đinđića, Koštunicu, njega i Tadića, gde su kod njih, postoji li tu neki obrasci? Postoji li tu nešto za što narod glasa, neki obrazac političara kakav narod želi da vidi, da li je to populista, da li je to nacionalni političar, ili prosto sve zavisi od trenutka, od harizme, od dešavanja aktuelnih? Ono što ja moram da primetim jeste, ako hoćete da vladate Srbijom, prvo što morate da kažete, to je mir i stabilnost. Znači, ja sam vam garant mira i stabilnosti zato što ljudi žele državu koju će im to obezbediti. Drugo jeste da Srbija neće zavisiti ni od istoka ni od zapada, će Srbija biti suverena država koja će graditi prijateljstva na sve četiri strane sveta. To je radio i Vučić, to je radio i Tadić. Politika četiri stuba. Četiri stuba, Vučićevi i može i neutralnost Koštuničena. Neutralnost Koštuničena, znači da. To vam je sledeće. Treće, ekonomski prosperitet. Dobro, to svuda u svetu. Da. Naravno, da. To možete. Četvrto, lična harizma. Da se vi u sve razumete, da ćete vi rešiti sve probleme, nacionalne, sportske, kulturne, istorijske. Znači, Srbi su skloni kultu ličnosti. Apsolutno. I kad to sve pomešate i dobijete jednog mutanta u obliku Aleksandra Vučića koji je sve to na maligni nivo podigao, onda dobijete Srbiju na izvolite i možete da radite šta god hoćete. Naravno, ako imate podršku međunarodnog faktora, ono što stalno govorim, poštujete neke geopolitičke determinante. I to je neki recept, znači, kao na izboru za mis. Mir u svetu i one opšta mesta i to će narod blagosiljati. Naravno, ako vam veruje. Ja stalno pitam glasače, zašto verujete Vučiću kada je njegova politika bila poražena 2000. godine i kada je obrnuo ćurak 2008. godine? Zašto mu verujete? Ili drugo pitanje, zašto drugima ne verujete kad ste poverovali u Vučićevu promenu? Zašto ne verujete da se neko drugi promenio politički, ljudski, ako ste poverovali da Vučić, koji je od 95. odgovora u Glini, pa do 99. ne znam, kada smo terali NATO vojnike bejsbol palicama, do 2003. 4. i 8. kada smo čekali Đelića da ga obesimo na Terazijama jer je potpisao SSP, do sada ovog, da nam on drži predavanja kako naše kako srpsko pravoslavlje i naša tradicija je kočničar, kako treba da se ugledamo na protestantske nacije koje su propulzivne, koje su inovativne, prosperitetne i tako dalje. Kako izaći iz te dihotomije koja je negde podtekst cele ove emisije, podela na prvu i na drugu Srbiju? Kako izaći iz tih podela? Kako dovesti do toga da se te dve Srbije spoje u jednu koje će se, nikad društvo ne može biti toliko, složno o svim pitanjima, ali makar da ne postoji ta duboka kulturna podela. Da. Ta podela, koliko delo je veštački, toliko je, postaje i istorijski potvrđena. Mi smo već, 30 godina od početka rata za jugoslovensko nasljeđe i mi smo zaista podeljeni na dve Srbije.
Bukvalno, bukvalno smo podeljeni. Ovaj mural Ratko Mladić je samo metastaza te naše podele. Moj neki predlog je da to možemo uraditi kroz dijalog. Jedino kroz dijalog. Jedino kroz međusobno razumevanje. Tako se zove ova emisija, uzgred rečeno. Ha, eto. Zato sam i došao da razgovaram. Da. Da kažemo šta mislimo. Da nema tabu tema. Bez cenzure. Bez ustručavanja. Da, kao što se zovu moje emisije. Na KTV televiziji. Samo tako, bez krivenih motiva. Mislim da je to put pomirenja i balkanskim narodima. Bez uplitanja sa strane Istanbula, Berlina, Moskve, Vašingtona, Brisela. Da. Dakle, sami da sednemo i da kažemo jednim drugima šta imamo i šta želimo, kakvu budućnost želimo da projektujemo. Ali evo, da se vratimo na Srbiju. Mora postojati neki minimum uslova da bi došlo do te vrste dijaloga. Da li je minimum uslova dobronamernost prema srpskom nacionalnom interesu? I kako onda definisati taj nacionalni interes? Da li postoji neka granica, nešto što će biti tabu? Naprimjer, neko, ako neko glasa, evo nećemo govoriti ko, za rezoluciju da je Srbija počinila genocid, onda to po definiciji, da li je tu ta granica? Da li je granica, bukvalno granica države, znači Kosovo? Da li neko ko se zalaže za to da se deo njegove teritorije preda drugoj državi, da li, gde povući tu granicu prosto? Kod poraženih država, a ja smatram Srbiju poraženom u ratovima 90-ih, to su radili pobednici. I u Japanu, i u Nemačkoj, i u Prvom i Drugom svjetskom ratu kada je Nemačka u pitanju. Mi nismo povukli crtu. Jer nismo bili sposobni da to uradimo. I ne može se. A nismo bili ni do kraja poraženi. Upravo tako. Ne može se. Kako ja sad da kažem Kosovo izgubljeno? Kako je sad da kažem? Da. Moj pradeda se borio za to Kosovo. Kad pogledam i Gračanicu i Pećku patrijaršiju i ja odrastao na i predkosovskom i kosovskom epu. Mislim, kako? Dobro, evo, ali u redu, neko nije odrastao, nekome to nije bilo deo odrastanja, deo njegove, ajde da kažemo, nekog ličnog sistema vrednosti, ali prosto gde postaviti u političkom i društvenom smislu, gde povući tu granicu? Znači, da bismo imali dijalog, moramo da imamo neki minimum razumevanja. Okay. To je, sad ulazimo sa sfere emocionalnog u sferu politike. Teško je povući crvene linije. Teško je povući možda crvene ustav. Linije. Kakav ustav? Ustav je papir. Ustav može da piše bilo šta. A u redu, ali dok ustav, se... Ustav je samo artikulacija nekih političkih stavova većine naroda u datom trenutku. Dobro, dakle, u redu. Imali ste te 2006. godine. Ako Ustav ne prikazuje realnost, on je mrtvo slovo na papiru. Dakle, ne može mene Ustav da obavezuje da ja čuvam Kosovo zato što u Ustavu piše. Ne, to mora piše u mom srcu da bih ja branio Kosovo. Ali vas obavezuje Kosovo. Da imate određenu vrstu političke retorike. Ne možete vi da se zalažete za to da za nešto što je protivustavno dok se taj Ustav ne promeni. Da li bi tako stvari trebalo? Naravno. Pa ja mislim da su tu političari koji se zalažu za drugačije rešenje pitanja Kosova i Metohije, ja mislim da oni u podsvesti imaju tezu da mora da se promeni Ustav, da bi njihova politika mogla da se ostvari. Dakle, da, može se promeniti Ustav, a Ustav se menja na Ustavom predviđen način. Dakle, ako ćete da brišete preambulu, ako ćete, ne znam, da delite Kosovo ili da predajete Kosovo, morate promeniti Ustav. To je nešto što i politički analfabeta zna. Ali opet, sa druge strane, to je počeli smo u prvoj i u drugoj Srbiji. Podele postoje zato što mi nemamo jasan odnos prema onome što se desilo 90. godine. Da. Šta je to bilo, šta nam se desilo, šta su posledice,
kolika je naša krivica, ima li je, gde su granice te krivice, gde su posljedice tih krivica, pravno, moralno, političke posljedice itd. itd. Da li mi nastavljamo, da li želimo reprizu 90-ih, da li smo Miloševića rušili zato što je ratove vodio ili zato što ratove nije dobio? Dakle, to su neka pitanja vododelnice ovog društva i zato se mi delimo na prvu Srbiju i na drugu Srbiju. Postoji deo opozicije, mogu je nazvati rekonkvista opozicije. Dakle, oni bi, na primjer, sve dali da se Srbija državno i pravno vrati na Kosovo. To je njihov glavni motiv bavljenja politikom. Sa druge strane, imate političke opcije koje ono, žame pli, nikad više ratova, nikad više da nam se ne desi 90. po bilo koju cenu, makar i povukli granicu na Koponiku i Drini. I sada kako u okviru tih ekstrema naći neki treći put koji bi pomirio i jednu i drugu stranu? Po meni, to je neka politička alhemija koju može samo lider koji je ispred svog vremena. Dakle, ispred svog vremena, neko ko razume i srpsku istoriju, i srpsku crkvu, i istoriju Evrope, i međunarodni položaj. Balkan, apsolutno. Znači, tako da to može samo političar koji je ispred svog vremena i koji poznaje svoju narodnu dušu. Dakle, ne neko ko će nametati narod od ozgo, ne, nego ko će moći da motiviše narod da krene za njim. Ma gde je to bilo? Bilo je Evropa, bila neka reorganizovani Balkan, šta god, ali samo takav čovjek može to da uradi. I još samo jedno poslednje pitanje. Izvinjavam se što se vraćam na jednu temu, ali rekli ste da su naše današnje podele posledica toga da mi nismo kao društvo izgradili konsenzus o nekim dešavanjem u 90. godinama. E sada, imali smo taj čuveni 5. oktobar, imali smo značajno učešće stranaca u rušenju tadašnje vlasti, to svi znaju i to niko čak i ne krije. Da li smo kao društvo propustili da se odredimo prema tome da nam stranci pomažu u rušenju naše vlasti? Da li je etično rušiti vlast uz pomoć stranaca ili nije? Sloboda u zatvor dolazi samo spolja. Znači, ne postoje zatvorenici koji su se sami oslobodili i preuzeli zatvor. Jeste li u zatvoru? Znate da je zatvor. Nije vam neko rekao ovo je zatvor. Srbija je u zatvoru. Srbija igra po zatvorskim pravilima. Imate upravnika zatvora, imate zatvorske čuvare. Imate određene zakonska prava koja vam sleduju u zatvoru. Tako i ovde. Imate određena prava koje su ograničena, ali ih imate. Jeste li sad objektivni ili subjektivni? Subjektivan potpuno. Pa dobro, ali ovde pričamo o objektivnim stvarima. Znači, vi kažete Srbija je zatvor, neko ko glasa za Srpsku naprednu stranku kaže nije, Srbija je raj. Razumete kako? Nekamu. Pa dobro. Nekome je i zatvor raj. Neko se navikao da živi u zatvorskim uslovima. Možda čuvarima. Da. Možda čuvarima. Možda je onaj koji je izbjegao smrtnu kaznu, plaši se smrti, pa mu je u zatvoru blagosilja svaki dan što je u životu. Dobro, da li ste se vi sada upravo založili za to da opozicija sarađuje sa strancima na svakom nivou? Stranci su uvek učestvovali u promeni vlasti. Nema smene vlasti bez stranaca. Nema smene vlasti bez stranaca. Mislim da mi je Rodić iz Pečata rekao, ne, Zlatanović mi je rekao prvi srpski ustanak, kao da smo se sami oslobodili. Oslobodili se Dahija, kasnija država ne bi uspela bez ruske pomoći, Karađorđe molio u početku su čak i austrijskog cara, pa se obraćaju Napoleonu i tako dalje. Znači, svi prevrati, 903. 27. mart, 5. oktobar, nema. Ali čekajte, evo, je li prosto normalno društvo ne bi trebalo tako da funkcioniše, kako da mi izađemo iz tog začaranog kruga, jer onda nam uvek stranci postavljaju vlast. Stranci se pitaju, stranci su politički faktor uvek na Balkanu, pa ljudi morate, to vam je kao što Đinđiću zameraju, zašto je pregovarao sa Legijom, zašto je pregovarao, gde su bili Surčinci, pa Legija i mafija je bila politički faktor u Miloševićevoj Srbiji, vi sa svakim morate razgovarati ko predstavlja politički faktor u Srbiji. A to je ono čuveno kad Đinđić rekao kad je Legija blokirao Ibarsku magistralu,
da Đinđić rekao, možemo li mi tog čoveka počistimo s ulice, ne možemo, onda s njim mora se razgovara. Da, Gazelu je Gazela je bila, blokirala, je. Da, blokirali. Pa naravno. Pobuna JSO, da. Pobuna JSO, jednu traku su blokirali. Naravno, dakle, da li sam ja kriv što ja živim u zemlji koja je na takvom geopolitičkom poligonu i predstavlja zemlju od 7 miliona stanovnika, koja je podložna kolonizaciji, rekolonizaciji i tako dalje. Dakle, ovde su stranci faktor. I ako vi ne razgovarate s međunarodnim faktorom, oni će razgovarati sa nekim drugim. Dakle, Vučić je organski vezan sa međunarodnim faktorom, sa Briselom, sa Vašingtonom, sa Moskvom. Ako vi ne uspostavite kontakt sa tim centrima, vi ga nikad nećete skloniti, vi ga nikad nećete razvlastiti. Dakle, neophodno je. Pa i u Crnoj Gori. Kako se promenila vlast u Crnoj Gori? Kako se promenila vlast u Makedoniji? A mislite u Crnoj Gori sada baš je rušio Đukanovića neko od tih centara moći ili je prosto došlo dotle da je ogroman deo naroda stao? Da međunarodni faktor nije znao da će Zdravko Krivokapić poštovati. Ne, to je u redu, ali on prvo izgubio izbore, Đukanović. A vi mislite da nije bilo dogovora između nosioca liste opozicije pre toga s međunarodnim faktorom? Ja vam tvrdim, jeste, ali ja tvrdim on, da jeste. Jeste, ali on izgubio izbore. Znači, nije, ja sad, kada smo pomenuli 5. oktobar, stranci su učestvovali tako što su milione dolara dali za grafite, za plakate, za opoziciji i tako da. Naravno. Pa dobro, ali nije to isto? Polako, ovako. Crna Gora, smijem da kažem kao deo srpstva, što se mene tiče, smete, je... Ili ovakva Crna Gora, Republika Crna Gora, ona je i crnogorska, i srpska, i građanska, kako god hoćete da budem objektivan i da budem tačan. Je jedno društvo koje je na mnogo, mnogo većem stupnju od srpskog društva. Tamo funkcionišu stranke, tamo funkcionišu mediji, tamo funkcioniše parlament. Sve ono što trenutno u Srbiji ne funkcioniše u Crnoj Gori je kako tako funkcionišalo. Neverovatno, demokratski kapacitet crnogorskog društva, pogledajte te debate u njihovoj, govorimo o periodu ovih zadnjih 10 godina. To je neuporedivo sa Srbijom. Dakle, opoziciji u Crnoj Gori u 2020. godini je bilo dovoljno da međunarodni faktor samo ne pomaže Milu Đukanoviću i da Milo Đukanović padne. Dakle, samo da ga puste niz vodu, da mu ne pomažu, da ponovo ne krade, da ne dovodi glasače iz Nemačke, Amerike i tako dalje. To je bilo dovoljno da mu ne pomažu i da ne odmaže opoziciji da bi opozicija pobedila. To je to. Kada govorimo o 5. oktobru, dakle, opozicija je bila u ruševinama. Opozicija, atentat na Vuka Draškovića, beg Đinđića iz Srbije, ubistvo Ćuruvije, da ne govorimo o uslovima koji su tada, u kojima je tada Srbija bila. I vi ne možete, kako vi mislite da pobedite Miloševića? Nemate para, nemate medije, nemate ništa. A on na ovoj drugoj strani ima sve. Čitav državni aparat. Kome da se obratite za pomoć? A vi želite da pomognete Srbiji. Vi znate da ako Milošević ostane na vlasti u sledećem mandatu, da će se otvoriti pitanje Sandžaka, Vojvodine i tako dalje i tako dalje. Znači, znate, fiksirali ste Slobodan Milošević, znači propast Srbije. Šta mogu da uradim, jeste da napravim neki dil, da mu odsečem odstupnicu, da napravim neki dil sa onima koji mogu da odlučuju o stvarima u Srbiji, da bih ja kako tako mogao da pomognem toj Srbiji. U redu, ta logika mi je jasna. Ali kako onda uzeti strancima tu zlatnu akciju? Jer onda ispada da oni stalno odlučuju o nama. Evo, tada je Koštunica pobedio, Đinđić je upravljao Srbijom sa svojih 5-6 najviše 10%, čak i kad je Milošević imao 70%. Pa mu je pisao Tijanić ona pisma zašto se ne mešaš u svoj posao i tako da. Znači, kako da vlada neko ko se neće po većini pitanja koja su važna strancima usaglašavati sa njihovim interesima nego sa našim, jer naši interesi nisu isti kao interesi naših, ajde da kažemo, naroda i velikih država koje nas okružuju i bližih i daljih, nije važno. Sa ove distance ja mislim da su Koštunica i Đinđić bili mnogo dalje od statusa marionete, kao što je danas Aleksandar Vučić apsolutna marioneta međunarodnih interesa. Dakle, to vam je i do ličnosti, ali to vam je i do snage koje imate u biračkom telu.
Dakle, vi možete da se borite protiv stranaca jedino svojim ličnim integritetom, pod jedan da niste ucenjeni, a mnogi govore da je Aleksandar Vučić ucenjen, i pod dva da imate ukorenjenu svoju politiku unutar srpskog biračkog tela, što mislim da je Đinđić imao u jednom trenutku, kasnije on bi sigurno izgubio izbore 2004. godine, što je normalni demokratski proces, ali mislim da je Koštunica bio neucenjen političar i da je njegova politika imala korene u onom izvornom srpskom nacionalnom telu. Ja mislim da on nije bio marioneta. Znači, mislim da nije bio, ni Zoran Đinđić, ni Vojislav Koštunica. Kasnije je Srbija slabila ekonomski, kasnije su se događaji ubrzavali i kada je Kosovo proglasilo nezavisnost i tako dalje i tako dalje. O tome možemo razgovarati. Dakle, dovedite na vlast neucenjenog čoveka i čoveka koji razume Srbiju, koji shvata neke osnovne identitetske karakteristike srpskog naroda. Dakle, vi ne možete, pa evo, Milanović, drugi put se spominjem njegovu izjavu, on kritikuje Evropsku uniju zašto ukida Božić, a sam kaže da je ateista. Da. Zato što on razume hrvatski narod koji je većinski katolički i koji kaže, pa čekajte, ne može neki tamo EU birokrata iz Brisela da meni zabranjuje da koristim reč Božić. Kaže, ja kao ateista znam šta je Božić i znam koliko da. to je važno da. Verujućem narodu. Zamislite kako, ja Milanovića smatram najtalentovanijim političarem i najelokventnijim na Balkanu. Oduševljava me taj čovjek, bez obzira na neke njegove izjave, ali zavidim Hrvatima na takvom predsjedniku. E tako treba i naš predsjednik. Da kaže, ne znam, ne može se reći Srbija izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Prvo, koji je to sud doneo tu odluku? U kojim presudama stoji to? Jedan srpski vojnik u srpskoj uniformi, dakle, Savezne Republike Jugoslavije, otišao da se bori u Bosnu i Hercegovinu. Kao što su, na primjer, hrvatski vojnici otišli da se bore u Bosnu i Hercegovinu. Nije, mislim. I sad ja treba da govorim o agresiji Srbije na Bosnu i Hercegovinu. Isto je možda i za Srebrenicu. Jer upravo Milanović, kojeg pominjete, kaže pa dobro, nije to kao isto što i holokaust. Nije to. Pa da, ali mislim, mi u Srbiji izgleda nismo uspjeli napravimo konsenzus o nečemu što čak i naši... Ili nemamo takvog čoveka kao što je Milanović. Pa ne, nije pitanje čoveka. Najveći broj i građana i političara misli isto što i Milanović što je rekao u toj izjavi. Ajde, nije ta izjava skroz bila, ali najveći broj građana i političara misli da se nije dogodio genocid. Ali imate jedan broj njih koji misle da jeste. I sad, postavlja se pitanje da li je to protiv naših nacionalnih interesa. Ne, a sad ću vam reći zašto. Mene kad pitaju šta se desilo u Srebrenici, ja kažem, po odluci Međunarodnog suda u Srebrenici se desio zločin koji je Međunarodni sud kvalifikovao kao genocid. A dobro, to je činjenica. Dobro. A šta se desilo u genocidu? Ne znam. Šta se desilo u Srebrenici? Ne znam, nisam bio tamo. Pa, dobro, možda... Pa niste bili ni u ovome Auschwitzu, mislim. Slažem se, čitam o tome, proučavam i čekam istorijski sud. Dobro. Dakle, da li mi imamo dovoljno podataka, da li imamo dovoljnu istorijsku distancu šta se desilo u Srebrenici da bi se o tome raspravljalo. Ali takođe imam dodatak. Odmah sam protiv toga da se ceo rat u Bosni i Hercegovini svodi na Srebrenicu. I to je ta podmetačina. A što se tiče političara koji govore ne kao Milanović, ja mislim da se oni udvaraju. Da se oni bukvalno udvaraju zato što znaju da ne mogu da postignu neki procenat u biračkom telu i onda traže pomoć stranih ambasada. Uveren sam u to. Čak vam mogu posle emisije reći i imena i postupke nekih političara koji eklatantno pokazuju da su nesposobni da, na primjer, pređu cenzus i da bukvalno traže pomoć stranih ambasada. Dakle, to više nema, to nije zanemarivanje srpskih interesa, nego supremacija ličnih interesa na štetu društva. Jer čak i da je Međunarodni sud okvalifikovao zločin u Srebrenici kao genocid. Imate presudu Međunarodnog suda koji kaže da Srbija nije učestvovala,
organizovala i sprovodila taj zločin. Ona je odgovorna jer nije upotrebila sve svoje kapacitete da spreči taj genocid, a Međunarodni sud je smatrao da i su postojali instrumenti da Srbija može da to spreči. Koja je kazna bila po presudi Međunarodnog suda? Kazna je bila da mi treba da donesemo deklaraciju kojom osuđujemo taj zločin i mi smo to doneli. Tu se priča završava. Kažu, ako priznamo genocid u Srebrenici, ugrožavamo Republiku Srpsku. Prvo, Republika Srpska ovakva kakva jeste, dakle, deo Dejtonske Bosne, nastala je posle ove zločina u Srebrenici. Što znači da je međunarodno verifikovana posle svih tih dešavanja. Drugo, genocid se desio na teritoriji Nemačke. Dakle, genocid prema holokaust, prema Jevrejima. Ja, postoji Nemačka, postoji. Genocid nad Jermenima... Ali tamo su stvari jasne u Nemačkoj. Tamo imate jednog krivca, jednu jasno žrtvu. Jasno je u Bosni. A nisu jasne. Jasno pa je u Bosni. Pa koja je žrtva, a koja je... Nema Bosne, nema Bosne bez Republike Srpske. Ne, ko hoće da ukida Republiku Srpsku, ukida Bosnu. Vraća se na leto 95. godine, to je rat. Da. To svako mora da bude jasno. Da. Zato ja neću biti nikada uspešan političar, jer ne govorim ono mir u svetu. I zato što znam da je na Balkanu mir privremena kategorija, nažalost. Ali označimo odmah krivce za rat. Onaj ko hoće da ukida Republiku Srpsku, gura Bosnu i čitav region u rat. Jer nestajanje Republike Srpske znači rat. To mora da se zna. Znači, takođe bi se eventualno moglo to reći i za Kosovo i Metohiju. Znači, odcepljenje Kosova i Metohije znači rat. Za sada hladni rat. Ali, zar ne primećujete da su srpski i albanski narod već u hladnom ratu? Da mi ne umemo da razgovaramo, da mi pregovaramo? Da su incidenti samo uvod u neki opšti sukob i mi to moramo da izbegnemo? Zašto? Zato što se ne poštuju osnovna pravila na međunarodnom nivou. Ima li promena granica ili nema promena granica? Ako ima promena granica, gde stajemo onda? Koje su granice sigurne? Ako nema promena granica, onda dajte da razgovaramo o statusu Kosova unutar naše granica. To su one crvene linije. Dakle, ako jedan činite presedan, taj presedan nećete moći samo na Balkanu da zadržite. Te presedan nećete imati širom sveta. Da. Što se i pokazalo 2014. godine na Krimu. Naravno. I u prvoj rečenici, izvinite, za gledalce koji ne znaju, u prvoj rečenici Krimske deklaracije. Pominju Kosovo. Sad neko će reći, meni je pokojni Lazanski rekao, razlikuje se to, na Krimu je bio referendum, na Kosovu nije bio referendum. Jel bi to nešto promenilo? Pa sutra da se organizuje referendum na Kosovu. Je se organizovao referendum na Kvebeku. Ali Kanada... Kvebek smatra svojim konstitutivnim elementom i ne može bez pristanka centrale da se menjaju stvari u provinciji. Tako je i na Kosovu. Bez pristanka Srbije Kosovo ne može da menja svoj status. To bi valjda trebalo da bude aksiom u srpskoj politici. Upravo to su one crvene linije o kojima sam pričao, crvene linije nacionalnog interesa, koje bi valjda morale da postoje, pa da se nakon toga razvrstavamo na građanskog političara, nacionalnog i tako dalje, ali čini mi se da smo pa, još daleko. Evo crvena, moramo da znamo šta hoćemo. Hoćemo da menjamo granice ili hoćemo da priznajemo poraz. Ako smo poražena strana, onda ćemo morati da priznamo i da je Republika Srpska u Bosni i Hercegovini i da je Kosovo nezavisno od Srbije. Postoji ta politička varijanta. Pa dobro, čekajte, Republika Srpska jeste u Bosni i Hercegovini, Kosovo nije nezavisno, mislim, okay. To nisu iste stvari. Znači, Kosovo govori međunarodno pravno. Međunarodno pravo, ja govorim o fakticitetu. Znači, govorim o stanju stvari. Stanje stvari je da je Kosovo nezavisno od Srbije, osim... Ne, faktički jeste, de facto, ali de jure nije. Osim zdravstva i dela školstva na severu, Kosovo je apsolutno... potpuno nezavisno od Srbije. Ne funkcionišu nikakve institucije na Kosovu. Jeste, ali ne postoji ni jedna država koja bi se tek tako dobrovoljno odrekla dela svoje teritorije i na koju stoji. Polaže pravo i po međunarodnom pravu i po domaćem. I to stoji. Upoređuju nas sa Francuskom i Alžirom, ali mislim da je to nategnuto. Da, to je kolonija. Isto, da. Mnogi Francuzi su Alžir smatrali deo Francuske, ali to što oni smatraju, to je njihovo. Kosovo i Alžir, naravno, da nije isto. E sada, ako ćemo da menjamo granice,
to je već neka nacionalna gimnastika kojoj, da li su Srbi skloni ili ne, ja imam neke sklonosti da razmišljam u tom pravcu. Naprimjer, da se ponudi neki savez Srbije, Crne Gore, Republike Srpske, onda bih razmislio o Kosovu, o statusu Kosova. Naravno, o istorijskom nasleđu nema govora da se kockamo, ali što se tiče teritorijalno i državno-pravno, u takvoj vrsti kompenzacije spreman sam da razmislim o toj opciji. Inače, a to ona prekompozicija Balkana na takozvane Velikohrvatsko, Albaniju i Srbiju? Upravo to, jer ne zaboravite, ipak se na Balkanu mora rešiti albansko pitanje. Znači, Albanci ne mogu da ostanu realno, ne mogu da ostanu samo u Albaniji. Dakle, pola stanovništva, često su se Srbi žalili u Jugoslaviji da je, ne znam, 25 do 30% srpskog stanovništva van Srbije. Pa pola stanovništva Albanije je van Albanije. Odnosno, nacionalnih Albanaca, nije to stanovništvo Albanije. Albanaca, šta ćemo sa tim? To je mlada nacija. To je nacija koja kasni u nacionalnom razvitku. Oni su sada, dakle, oni su dobili državu 100 godina posle nas. I sada opet šire svoju državu 100 godina posle nas. Ovo je njihov Balkanski rat. Naš je bio 1912. Njihov je, evo, možda sada 2012. da tako kažemo. Dakle, šire svoje granice. Da, oni se bore za teritorije koje nikad nisu bile pod njihovom. I to je pitanje sada na Balkanu, šta je čije, ko je čije, ni Vojvodina nikad nije bila u okviru Srbije. Pa zato se ostavljaju neki kulturni tragovi, valjda. Pa, vi imate kulturne tragove srpskog postojanja u Vojvodini, a albanskog nemate nigde osim u Albaniji. Jeste, ali opet dolazimo da su oni kasnili sa svojim nacionalnim razvitkom, da nisu bili kompaktna nacija, ali to u modernim u vremenima kada je nacija osnovni politički faktor i suveren, ne čini mnogo toga. Dakle, ako vi, šta vi da radite ako imate 1,5 milion Albanaca na jednoj teritoriji koji ne poštuje vašu državu? Šta da radite? Da, nešto mora da se nešto radi. Nisu to, evo da budem grub, nije to 200.000 kninskih Srba na koje će Zapad zažmuriti pa dogovor Milošević i Tuđman o humanom preseljenju. Da. Tuđman je na taj način rešio neposlušno ili nepoćudno srpsko stanovništvo. Mi to ne možemo s 1,5 milion Albanaca. Neko će sad reći, nema ih toliko. Ma koliko... Ma nije važno da ih je 1,000,000 i da ih je 800.000 mnogo. I da ih je 800.000, gde ćete sa njima? Neki kompromis je moguć. Teško. I zato sam razumeo Vučića kada je govorio o razgraničenju. I zato, zato mislim da je novo razgraničenje na Balkanu, naravno, bez rata, ali... Ja mogu samo da se nadam i da želim da će biti bez rata, mada nijedno razgraničenje na Balkanu nije proteklo bez rata, ali mislim da neka vrsta korekcija granica će uslediti na Balkanu. Formalno ili neformalno? Evo vidite, briše se granica između Kosova i Albanije. Ja mislim da u budućnosti će se izbrisati granica na Drini, između Srbije i Republike Srpske, kasnije da će se izbrisati granice između Srbije i Crne Gore. Mislim da će se izbrisati granica između Zapadne Makedonije i Albanije. Dakle, možda ne formalno, ali neformalno ćemo doći do Balkana koje će se deliti između Velike Hrvatske, Velike Albanije i Velike Srbije. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Nadam se da je dijalog bio koristan za gledaoce, da bez obzira da li su se složili sa bilo kime od dvojice sagovornika su mogli da čuju nešto novo i da eventualno nešto i nauče iz vašeg izlaganja. I nadam se da će biti prilike opet da dođete. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, bila to još jedna emisija Dijalog. Do sledećeg gledanja, prijatan ostatak dana i ostanite uz Novi Standard.